Zatvorno. Sad si našao. Čiko, samo sam nešto hteo da te pitam. Pite. Jel sav ovaj lebac tvoj? Moj. Pa šta? Pa zašto ga ne jedeš, Čiko? Jo, oca ti balavog tvog. Stoj! Ne boj se. Čiji si ti? Babin, a čiji bi bio? Babin. Na. Hajde. Oca ti balavog.